Zdravo, zdravo, dragi moji, dobrodošli nazad na moj YouTube kanal. Halil Ibrahim Džejhan radi uveliko na pripremi nove pesme, a to je najavio još pre nekoliko meseci. Dok mnogi misle da on odlazi da moli silu za oprost i da želi da se pomiri sa njom, situacija je totalno drugačija jer isplivali su i nove fotografije i nove vesti kako Halil Ibrahim Džejhan snima novu pesmu i uveliko radi na tome. Nezvanično se pojavila i vest da bi Halil Ibrahim Džejhan mogao da bude i glavni svedok u slučaju Karamel Japim protiv Sile Turkoglu. Da li će doći do toga, ostaje nam da saznamo, naravno. A ostaje nam da saznamo i kakva je to nova pesma Halil Ibrahim Džejhana i o čemu će da govori. Iako je malo pričao o pesmi, mnogi kažu da je pesma ljubavna i da je on sam pisao pesmu. S obzirom da znamo koliko je talentovan za muziku i znamo, naravno, koliko je talentovan za glumu. Nama preostaje da sačekamo i da vidimo šta će biti sa novom pesmom i šta će biti sa celom ovom situacijom oko Sile Turkoglu.